je u zaboravljenom sakou pronašao novčanik u kojem je bilo 7.000 eura. Pored novca stajale su kreditne kartice, PIN kodovi i lična dokumenta. Iako je imao adresu vlasnika, to mu nije bilo od bitne pomoći, jer je u dokumentaciji stajalo njegovo ranije prebivalište. Tragovi su vodili na 3 adrese, jedna u Kragujevcu, druga u Rajetiću, a treća u Francuskoj. Neki 2 sata sam zvao brojeve telefona koji su bili u novčaniku i tek posle toga, oko 7 sati, sam našao njegov kontakt. Zvao sam ga, nije mogao da mi se javi, javila se gospođa njegova, kaže, pozlilo mu je, rekao sam mi, nema problema, nema potrebe da brine, pare su kod mene, može da dođe. Miodrag Raković kaže da je srećan što je upoznao Rafeta i zahvalio mu se na poštenju koje je pokazao bez dvoumljenja. Malo ljudi takvi ima da mi pronašli taj novac i da mi jave odmah. Nije to bila baš mala para, to su bilo bi 7.000 eura. I čovjek mi je pronašao, javio mi odmah, ja sam došao sam tamo odmah u pazaru i tu dali su mi novac, vratili, sve lepo i zahvaljujem se puno tim ljudima. Rafet Tiganj je diplomirani kriminalista i pravnik, roditelj, radnik u mesari, a posle ovog gesta prevashodno pošten i human čovek. Iako ne radi u struci, ona mu je pomogla da izgubljeni novac dođe u ruke svog vlasnika. Tiganj je ponosan na svoj čin i kaže da mu ništa, pa ni medijska pažnja nisu potrebni, ali da ovaj slučaj treba da posluži kao primer poštenja naših građana.